I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. U današnjem videu gledamo kako će se Honda ponašati na snijegu. Mislim da će se bolje ponašati čak od Kawasakija, nisam siguran, ali bar tako mislim. Opa, nisam to ni rekao, već je krema nos. Gume na ovom motoru su ravne nul. Tako da ono, malo okopnjava, lagana. Nadamo se da će bar put i cesta okopnjava, da će moći vlasti malo krosera. Onaj, dok to ne okopni, kroser miruje. Malo sam danas izvezao topula, pa sam ga malo ovdje vozio i oprema je došla. I evo Hondu malo vožim, pošto onaj... Eto, hoću da vidim kako će ići Honda po snijeg. Pošto je dosta onaj mekanik motor na gas, nije toliko onaj jak kao što je Kawasaki. Tako da... Ali evo pogledajte, kad dam gas, ono zanosi. Onaj čelove s baš gume. Ali eto, da vidimo kako se ponaša, čisto ono. Bolje se ponaša, evo onaj, zato što je... Opa! Opa, jebote! Tito! Ajde još malo. Ajde još malo na cestu. Ajde. Ajde, čisto malo kroz cestu, da provućemo ovdje. Ićemo dobro. Ne znam, da li da se usudim, da siđemo ovdje dole, pa idem malo tamo. Ajde, koga šiše, za vas sve, lajkujte obavezno ovaj video. I naravno, opa, subscribe na kanal. Kreće, ide jebote, ide lagano, moglo bi gore izleti sigurno, otopla je malo. Šta ima kod vas, da li vi možete motorno ovako? Opa! Kad vam gaz kako zanosi. Da se vi vožete ovako motora malo. Vjerovatno ovih endurci malo, što imaju enduro gume, ona i mogu. Zašto je mekanija. Dosta guma cross motora, ona i mogu. Isto koji Honda sad što bolje ide od cross motora. Mekanije gume još. Nema čela ves. Da nisi čela više bi još bolje. Opa. Vidješ, vuče, vidite, ne ima ima. A čovječe, ovo žije, ovdje. Sve u svem bolje Honda ide jebote od crossera, crosser baš tipu nije mogo maket. Dobro, i sa ovim motorom je sad opasno počet. Kako puca. Mnogi straška vlog s Hondom, je da opet kamera. Reko, moram da snimim svoje braće. A kako Honda ide po snijegu. Planira se neke vezice stavljati, nešto tako, onaj. A na kraj, opa! Onaj, ali te vezice nisu uspjele. Popucale su. Popucale su jednostavno, to čim motorom krenem, te vezice puknu i... I jebi ga. Ova! Evo ovdje smo vam išli s crosserom. Ja mislim sad nema šanse da bi išli sa crosserom. Dovoljim da došli kamo lotom. Vidite kako mogu lagano krenuti. Zašto nije toliko motor jak? I gas onaj. Da vam bude čisti.
i gas onaj nije toliko jak i ono, ono motor može krenuti kroz ono jak na gas, znači motor ne smiješ piju gas onaj ode. Još ćemo ga sret, poštelovati mu malo karburator i tako te neke sitnice na crosser stavljati u nove gume. I baš će biti dosta tu onaj što ćemo malo raditi oko motora. Vjerojatno što ćemo sve snimat kad budemo radili. Sve se to onaj, to je čisto sve potrošni materijal. Pločice, kočnice, ulje, tak tam azija, to sve što smo radili, što ćemo raditi. Gume i tako te neke sitničice i plus naravno što ćemo sređivati uvijek karburator, trade pečice na svom motoru. Tako te neke stvari, znači to vam je bitno da vam mašina duže jednostavno traje i da vas motor služi. Dobre, ne, iza nas auta. Probat ćemo još gore malo izaj timu, znači da testiramo bukvalno Honda. S Hondom se znači mogu voziti. S Hondom se mogu voziti dok kao svake nema teoretske šanse da mogu ići. Znači ono, baš je motovlog s Hondom, znači i zim bukvalno. Opa, kako kuć. Lagano. Neću namjer, nemam prednji platon isprskan kamer, zato ne ide malo brže. Inače bi ja malo brže zezao se da vam to snijem neko u zanošenje, ovo ono. Onaj drift. Opa, evo ide. Iako padnem, ono, fazon ima crash. Kave. A ne, te pojma šta radim, za njim krajem. Zadnji kraj bukvalno pretiče prednji, znači bože. Majko moja. Hvala. Daj da vidimo, dobro ćemo gore moći cestom izaći. Ako izađemo gore, cesta je kopna, ali moćemo snimit nešto. A joj, isprska svu kameru. Nema prednji platovran, u pičku matam, nema prednji platovran koliko bi bilo. Uzađe motor, kao dobar dan, gledaj. Majko, ja mislim da ovo nikad ne može motorom sve mene sad. Znači ljudi ne mogu, gledaj, lancima druže, izlaze ja, izađe motorom. Motovlog usred zime s motora da može izaći znači, znači ovo samo ja bukvalno mogu. Koji sam ja kralj, znači odih dole malo se provozat. Znači mi idemo gore malo ga razvalit na zadnjem. A dugo nismo. Nije zima u pičku mater, malo rukama, samo ove rukavce baš nisu toliko tople. Ali bože moj, ono, ovdje je čista mi je onaj cesta, tako da ono mogu da vozim. Gledam jedna curca iz auta. Gledam da li si normalna opozona baš. Tako da, bukvalno da samo ja, bukvalno ovako onaj vozim, ovako radim ovo. Prepadaj se. Prepadaj se žena.
sad će neko Ogi snimat ovo za story, sigurno. Da me stavi, ali nije snimao. Možda ide. Je, Honda toliko grije, znači da je to nenormalno kako me fino grije. Samo eto jebi ga kažem da sam ponio neke nove rukavce. Uglavnom ljubi moj, znači Honda je definitivno nadmašla Kawasaki, znači bolja je sigurno. Onaj, po pitanju snijega, znači može lakše ići, proći. Onaj, dok jebi ga Kawasaki kažem, prejako ono bukvalno moto, nije to za motor uopšte, znači to je motor samo za šume, to jest za stazi, eto malo za šume, nije čak i za šume, ali brzo propuva, vidio sam onaj kad radi malo gleda, brže ono propuva, bukvalno jebi ga, ali to je cross motor, brže propuva, ali ne ventilatora, dok ovaj motor, no bukvalno mogu sa njim ražiti u oči, ima ventilator, bukvalno ga prije ga ohladi, tako da ono, nijem stvarno brige oko motora, onaj, aj, evo po snijegu vidite da bolje ide dosta. Sada na krenu pa ćemo kući. Mislim da je bilo ono dosta stvarno. Zapravo ući. Ući. Da vidim malo šta je kamera snimla. Opa. Upadnemo tamo, da li će moći. Opa. Evo, neko je driftao s autom, gledam, prijetao s... Ne, a šanse, viš, klizao je. Ali možemo malo gurat. Idemo malo osušimo gume, zašto je ovo suvo i onda vraćamo se. Aj, malo lagano. Lagano ćemo sad zbog auta slučajno, naravno koji je odletio.
idu malo brže ljudi, jebi. Treba uzaći ovdje. Ne znam kad, koliko svi na kamera, ali malo veća je obala. Nije baš neka obična obala, tako da ono, svi se zaliječu, izlaze s lancima. Znači više, ja sam uzašao sa motorom. Anaj, kućak, ne mogu ni auto uzaći, ja sam motorom izašao i to bez problema. Dobro, onda je sad sve stao kopila, možda imu, znači malo svi. Ali nisam mogao auto izaći. Naglo me pritišće se kočnice. Kada ovako vozite motor, kada ovako idete. Ajde. Evo viš kako najde čuva. Ja se njemu smatnim, on glenu. Ne znam ja dinče o čemu se radi. Tako da ono. Lagano, sopu ispoštujem, ne da budem debil, hladno nije, zato sam malo izrašao, kada malo u rukama, samo sad kad sam sebi bila provozao, onaj, ali uvijek ovako ispoštujem, kad je zima, ono, jebi ga motor, pravil se, ne treba osnovno, saobraćajem, tako da, ono, jebi ga, ono, ispoštujem svakoga. E sad treba da gore uzaći, tako da, držite se sad, sad će biti svega. Opa. Sad sam naišao, ajde stan. Sad se moramo krenuti pa se zaletiti. Ej. Lako ćemo. Lako ćemo. Polako ćemo, polako ćemo. Nećemo žurt. Brate moj! Ma ovo skroz ono nema šanse teoretski da buzaš. Do konca ljuba moja, ode druž, ode kuda ćeš. Ne, zima, ljeto, vruće, hladno. Ja sam rekao ovaj motor da sam vozio, znači zima, ljeto, vruće, hladno. To je to.